O, pa ti si poranio. Brate, ala smo zaginuli sinoć. Kaži mi, brate, šta misliš? O čemu? Pa o našoj ekipi ovde. Ne znam. Gde god da sam radio, uvek neki propaliteti, uvek neko gleda da te zajebe. Ovde je kanda drugše. Čini ti se, pa nisam nikada mislio o tome. Ali to je zbog grife, verovatno. Svi očekujemo dobre dnevnice, ali nije sve u parama. Sa njim je normalno, ne izrobljava nas, gleda nas kao ljude. Jednostavno, verujemo u njega. A kakav je grifa ovako, a? Pa rekao bih drugačiji. Znači peder? Ne, nisam to rekao. Ne znam kako bih to opisao. On ne radi to zbog para, da preživi, kao mi. Ima neki veći cilj, nešto više od ovoga, nešto što mi jednostavno ne razumemo. Pa koji je to cilj? Ko će ga znati, brate? Kapilanu, silazi vamo, grifa te traži. Ajde pa se vidimo. Gaco, imam osjećaj da će ti grifa pokazati svoj cilj pre nego što misliš. Ujebem ti. Šta ovaj buljaš sad radi? Gaco, raskomoti se, možemo zajedno da se okupamo. Taman mogu da ti operem leđa i namažem uljem lavande. Ne mogu, imam posao. Hajde, opusti se malo. Brate, pokri ga u pičku materinu. Haha, isprskao sam te, bolje da se svučeš. Bem te usta. Promašio si. Izgleda mu je pokazao više od njegovog cilja. Baš si me izmorio. Pa čemu sad to? Sad sam tebe ja isprskao. Nema veze, volim ja kada me ti poprskaš. A šta ti je to? Ovo, to mi je moja baba dala. To je jaje, čuvar kuće. Baba ga je ofarbala za Uskrs i dala mi je da me čuva. Baba je bila vračara i kaže da je ovo jaje čarobno i da će onaj koji ga ima ostvariti svoje najdublje želje. Najdublje želje? Hvataj! Ujebem ti. Ali ne znam kako radi, tako da ne umem da rukujem sa ovim jajetom. Ma tresi u kurac i ti tvoja jaja. Šta je bilo? Nećeš da se igraš sa mojim jajima? Šta bre? Da te pitam, ali ozbiljno, zašto si se vratio da me spaseš? Nisam smeo da te izgubim. Ti si mi poseban. A? Šta bre? Gaco, mi smo na početku našeg puta i trebaš mi jako. Grifa trans pobede, to je tek početak. Imam veće ciljeve i za njih ću dati sve. Kakve ciljeve? Ja ću imati svoj stan na Vračaru. Stan na Vračaru? Ti ćeš mi pomoći da do njega dođem, jer mi pripadaš dušom i telom. A kada odlučim, ti ćeš dati svoj život za mene.